Dođi ti, gde ti je, koga imaš još? Imam sina, jednoga tamo. Aj, zovi ga. Mihajlo. Dođi, Mihajlo. Dođi mi. Dođi. Dođi, Mihajlo. Mimi, brzo, brzo, brzo. Brzo, brzo, dođi. U životu nisam volao rastavke. Ne znam kako ti je, mogu samo da pretpostavim. Pretpostavljam sa druge strane da će mlada dama, da ćeš biti više kod kuće, ali mnogo godina je za tobom, ostavio si dubok trag, pa evo da vas čujem. Mihajlo, šta igra tata? Košarku. A hoćeš ti da igraš košarku? Da. A? Dobro, da vidim loptu. Ajde kako, da te vidim kako voziš loptu. Ajde. Tako, bravo. Evo, imaš naslednika, to je dobro. Pa, verovatno, vidit ćemo jednog dana. Za početak, malo čudno da se nalazimo s druge strane da. Reklame na tribini. Dobra pobjeda. Mlada ekipa, mladi momci, malo možda drugačija ekipa u odnosu na prethodne godine. Kažu pobjeda za Skansije. Pa. Pobjeda za sve nas, a tu si ti. Jest. Da. Kažem, mladi momci, nova energija, nadam se da će pirotska publika imati prilike da uživa, da prevaziđemo ovo teško vreme. Znate i sami da publika u Pirotu voli košarku, dobro nosi ekipu uvek. Mladi su momci, oni će sigurno puno da napreduju, da se malo zduše, što se kaže, sa ovom publikom, i to će sigurno da bude jedna dobra priča. Sećaš prve utakmice? Naravno, ja sam u klubu od 96. godine sa nekim prekidima. Ono što je interesantno, to je neka generacija 75-6. Godište sa kojom sam krenuo da igram i eto, uspio sam da treniram i sa nekim momcima koji su do 2004-5. Godište. Jedan interesantan podatak i drago mi je što sam... Koliko se godina imao, koji prvi koš, kome se ga dao? Pa prva utakmica koju sam odigrao je bila u Soko Banji. Ozren. A sad, debi za prvi tim je bio 2000. Godine. Nakon toga, eto, tu je puno lepih momenata. Zaista uživao sam da predstavljam ovaj klub, ovaj grad. Mi smo uvek bili dobra ekipa, gospodska ekipa koja je uvek prikazivala dobre utakmice, naravno i u Pirotu i van Pirota, i to publika naravno zna da ceni. Zaista mislim da sam dobro predstavljao svoj klub, svoj grad. Ajde setimo neke uzbudljive utakmice, neke utakmice. Ja sećam ono tvoje, staneš pa šutneš, uđe trojka, koja ti je trojka najdraža? Ima ih mnogo. Pa, ona koja je rešila. Ima tu puno, ja sam prepoznatljiv po tom šutu za 3 poena. Sa zemlje. Da. Volim ovaj, kad dam trojku, pa kad njihov trener tipa kaže, jesmo rekli da on samo šutira trojke, da li je moguće da vam je dao trojku? Kažem, ima tu puno koševa. Možda mi je neki najdraži koš bio svojevremeno protiv Prokuplja, igramo neku bitnu utakmicu ovde, pola, dva razlike za Prokuplje, još sekunda ili dve do kraja. I ti ga daš. I znam da mi je Pižon dobacio neku loptu i dao sam faul uz koš. U zadnjoj sekundi je to bilo, ima sigurno nekih 12-13 godina i to je bilo za pobedu. Bitna utakmica je bila u tom momentu. I eto, to je